Poštovani gledalci, nalazimo se u Bugarskoj, u Sunčevom Bregu, gde prisustvujemo sportskim igrama koje organizuje Sindikat Srbije. Šta smo sve zabeležili, pogledajte u narednim minutima. Bugarsko letovalište Sunčev Breg bilo je od 27. avgusta do 7. septembra domaćin radničkih sportskih igara, a organizator je bio Sindikat Srbije. Sindikat Srbije dolazi ovde u Sunčev Breg u Hotel Javor već peta godina u stvari sada. Krenuli smo prve godine sa negde blizu 100 učesnika, sada je ovde nešto preko 400 sindikalaca. Ekipe su počevši od Leskovca, a zaključno sa Suboticom. Dakle, 42 pravna lica, odnosno javnih ustanova, javnih komunalnih preduzeća, zdravstvenih ustanova. Takmičenje je organizovano i imamo već 9 disciplina u kojima se takmiče, od fudbala, košarke, pikada, plivanja, nadvlačenja konopca, šaha, preferansa i na kraju ćemo, kao za završno večer, ostaviti izbor za Miss igara 2021. godine. Predsjednik Sindikata Srbije Žika Živadinović osvrnuo se i na učešće ekipa iz Zrenjanina. Da, ovde su predstavnici javnog komunalnog preduzeća Pijace Parkins iz Zrenjanin, javnog preduzeća turistička organizacija, u stvari gradska turistička organizacija, gradska stambena agencija, tu su predstavnici iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo i to je što se tiče zrenjaninskih preduzeća. Trebali su doći iz vodovoda, ali valjda korona i ovo što sada
kod nas se događa, u stvari svud u svetu, pa su se ti ljudi razboleli i nisu iz tih razloga. Pa ovo je već tradicija, 5. godinu unazad organizujemo sportske susrete radnika komunalne privrede, ali evo sad smo i proširili u okviru Sindikata Srbije, napravili smo sportske igre i susrete i neki drugi delatnosti pored komunalaca i naši zaposleni u komunalnom sistemu Srbije. Tako da sprovodimo te igre, smatramo da je to jedan dobar vid team buildinga, da se ljudi organizuju na ovakvim susretima, pored sportskog druženja, održimo i neke panele sa nekim stručnim stvarima vezano za komunalnu delatnost, a sada i za neke druge delatnosti i neke druge naše kolege i zaposleni članovi sindikata koji su u nekoj drugoj delatnosti u Srbiji. Svi sportovi su održani u nekom fair i korektnom takmičenju. Ima tu i momaka i devojaka koji se aktivno bave sportom, ali uglavnom su to neki bivši sportisti u nekim sportovima. Cilj je druženje, cilj je razmena iskustava i to je prošlo u najboljem redu, uzimajući u obzir sve sportove koje smo imali u ove godine. Turistički organizator ove manifestacije bila je agencija Prima Plus. Zadnjih 10-15 godina sarađujemo sa sindikatima u raznim vidovima poslovanja. Što se tiče igara, mislim da smo došli do jednog dobrog modela, poučeni svim tim iskustvima, preležali dečije bolesti, izučili problematiku sindikata, našli korektne hotele. Ovo je jedan od najboljih u kojima se organizuju igre. Vidim da su ljudi zadovoljni i da se rado vraćaju svake godine. Nadam se da ovakav model može da se primeni. Kako je danas završno veče, logično je da već od sutra kreće priprema za sledeću godinu, tako da od sutra kreću novi pregovori sa hotelima, pa vidjet ćemo, nadam se da će biti i juna i septembra sledeće godine za slične ovakve manifestacije. Veliko je interesovanje posle svega ovoga što se desilo, videli ste i sami kako je to izgledalo, tako da sigurno će jedna od destinacija biti Bugarska, verovatno čak i dominantna. Najbolji odnos cene hotela i kvaliteta usluga je trenutno ovde. Imaju šansu i drugi da se bore, druge države, druge destinacije, ali u ovom trenutku za sad je ovo odličan spoj cene i kvaliteta. Kao prvo, veliko mi je zadovoljstvo sam pristao ovako dobrom skupu, ovako lepoj manifestaciji, ovako lepo organizovanom skupu. A s druge strane, evo, ja bih se zahvalio organizatorima na svim ovim stvarima koje su organizovane. Ovo je počeo od okruglog stola i svih ovih sastanaka vezanih za priču i razgovor o samoj komunalnoj delatnosti u Srbiji, o problemima sa kojima se susrećemo i o svim onim što smo mogli da zaključimo i o svemu onom o čemu smo mogli da pričamo, diskutujemo. Nadam se da su to konstruktivni razgovori bili, a jesu. Na osnovu svega toga, na osnovu svega ovog što se dešavalo ovde, ja sam prezadovoljan i očekujem da se ovakvi skupovi sve češće organizuju i da što više ljudi budu na ovakvim skupovima. Poslednjeg dana bio je organizovan izbor za najlepšu sportiskinju sportskih igara. Ispred nas su lepe devojke, ima ih 5. Ja bih zamolio Tanju Šamu iz javnog preduzeća Kikinda, ako može da stane ispod žira. Evo lagano, samo tu prošetite malo, molim vas, stanite ispod žirira, vratite se malo za nas ovdje. Tako. Druga devojka je Biljana Matejin. Nadam se i Kinder. Izvolite, molim vas. Zamolio bi Mašu Lađević iz Beograda. Nina Stojanović, gradsko saobraćajno preduzeće Beograd.
Marija Ilić iz Beograda. Molim devojke da u defileu prođu ponovo pored žirija, da pokažu svim posjetnicima. I još jednom bih zamolio devojke da pojedinačno prošetaju, dakle Tanja Šamuk iz javnog preduzeća Pekinga. I malo zastanite tu ko žirija da vas lepo osmatre, da ih stavite na muke. Biljana Matejin, Kikinda. Maša Lađević, Beograd. Nina Stojanović, takođe Beograd. I Marija Ilić, Beograd. Sada ćemo pustiti žiri da deća. Imamo rezultate žirija. Druga pratilja, Nina Stojanović, GSP. Molim Žiku Živadinovića da dodeli naše druge pratilje. Prva pratilja, naša lepa mala Maša Lađević. Polako, smirite se, polako, žirija. Polako s tom Kikindom. Polako s Kikindom, ima i nas trenirati. Mislim da je bilo očigledno, samo moje subjektivno mišljenje, to ne znači da su druge devojke manje lepe ili manje zgodne, ali mis petih igara je Biljana Matejin. Posle završetka svih takmičenja, održano je svečano proglašenje pobednika. Zapravo idemo od trećeg mesta, ja se izvinjam. Idemo javno preduzeće Kikinda, treće mesto. Molim predstavnika javnog preduzeća Kikinda. Drugo mesto u malom fudbalu osvojili su momci iz gradskog saobraćaja preduzeća Beograd. Molim predstavnika. Najbolji fudbaleri na ovom turniru bili su momci iz opštine Babušnica. Molim predstavnik opštine Babušnica.
Dalje smo igrali stoni tenis, dame, prvo ćemo dame. S obzirom da je to bilo fakultativno ove godine, dame će dobiti samo diplomu. Drugo mesto, opština Kikinda. Molim predstavnika opštine Kikinda da dođe da dobije diplomu. Najbolje stoloteniserke na ovom turniru su devojke iz javnog preduzeća Kikinda. Dalje mi idemo stoni tenis, muškarci. Treće mesto, Pijace Zrenjanin. Predsjednika Pijace Zrenjanin. Drugo mesto, javno komunalno preduzeće Beograd Put. Molim predstavnika stolotenisera. Da se ljubite ništa. I najbolji stoloteniseri na ovom turniru su momci iz Petrohemije. Drugog dana takmičenja igrali smo basket. Tako da treće mesto su osvojili momci iz javnog preduzeća Kikinda. Molim predstavnika dođe da uzme pečat. Drugo mesto u basketu osvojili su momci iz Parking servisa Beograd. I najbolji basketaši na ovogodišnjem turniru su momci Petrohemije. Istog tog drugog dana takmičenja imali smo i pekadu. Idemo prvo dame, ekipno, treće mesto javno preduzeće Kikinda. Molim predstavnika Kikinda da dođe da prvi pregovor. Pekado je ekipno, treće mesto javno preduzeće Kikinda. Drugo mesto, opština Kikinda. Molim predstavnika opštine Kikinda da dođe da... I nekako tog dana je najmanje zaletela ruka devojkama iz Pijace Zrenjanin. Prvo mesto Pijace Zrenjanin.
treće mesto Pantelić Jelena, javno preduzeće Kikinda. Drugo mesto Pudar Danijela, opština Kikinda. Molim Danijela da dođe da vidi pomenuti. Prvo mesto Ivanović Nadica, pijace Zrenjanin. Treće mesto ekipno opština Babušnica. Molim predstavnika opštine Babušnica da dođe prije priznanje. Javno preduzeće Kikinda, ekipno drugi muškarci Pigado. Molim predstavnika javnog preduzeća Kikinda da dođe do prvo mesto Pigado, muškarci, ekipno pijace Leskovac. Imali smo i disciplinu Pigado, muškarci pojedinačno, treće mesto Japonđa Nikola, javno komunalno preduzeće Beograd Put. Molim Nikolu da dođe da dobijemo dalje. Drugo mesto Grujić Milivoje, pijace Leskovac. I najmirniju ruku imao je Vukobrat Marko, javno preduzeće Kikinda. Dođi, dobri moj Marko. Dobri moj Marko. Dalje imamo sledeću disciplinu šah muškarci. Treće mesto javno preduzeće Kikinda. Molim predstavnika. Drugo mesto u šahu, gradsko saobraćajno preduzeće Beograd. I prvo mesto u šahu, pijaca Zrenjanin. Plivanje dame.
plivanje dame, dakle ekipno treće mesto gradsko saobraćajno preduzeće Beograd. Prvo mesto plivanje dame na ekipno javno preduzeće Kikinda. Plivanje dame pojedinačno. Treće mesto Bjeličić Branislava, javno komunalno preduzeće Beograd Put. Drugo mesto u disciplini plivanje dame pojedinačno, Pecarski Dragana, opština Kikinda. Da li može neko u ime Dragane da primi medalju? Molim nekog iz opštine Kikinda ako može u Dragane ime da primi diplom i medalju. I najbrža dama u bazenu je bila Tintar Tatjana, javno preduzeće Kikinda. I momci su plivali tog dana takođe. Ekipno treće mesto Parkni servis Beograd. Molim predstavnika Parkni servisa da dođe. Drugo mesto javno komunalno preduzeće Beograd Put. Molim predstavnika Beograd Puta da dođe po diplomu. Najbrži u bazenu bili su momci iz opštine Babušnice. Molim predstavnike opštine Babušnice da dođu svoj diplom. Sledeća disciplina plivanje muškarci pojedinačno, treće mesto Japunđa Nikola, javno komunalno preduzeće Beograd Put. Neka dođe brat, ajmo bato.
Drugo mesto Grbitić Nikola, Park i Senes, Beograd. I najbrži momak u bazenu bio je Stamenković Milan, opština Babušnica. I poslednja disciplina je bila navlačenje konopca. Treće mesto u kategoriji navlačenje konopca muškarci Petrohemija. Prezeće Kikinda. Najjači momci na ovom turniru u disciplini navlačenja konopca javno komunalno prezeće Beograd po Beograd. Imamo disciplinu preferans. Treće mesto gradske saobraćajne preduzeće Beograd. Drugo mesto u disciplini preferans osvojili su momci iz Pijace i Partizan Grenje. Prvo mesto u disciplini preferans Petrohemija. U generalnom plasmanu treće mesto opština Babušnica. Molim predsjednik opštine Babušnica da dođe za prvi pet. Molim predstavnika opštine Babušnica da dođe da primi pek.
cilj ovogodišnjih takmičenja, nekako to postaje tradicija, javno preduzeće Kikinda. Utisci su fenomenalni, čim smo prvi, znači što nije najbitnije, ali ako se već takmiči, mi se trudimo da budemo i najbolji. Znači utisci su naravno najbolji mogući i jednostavno hteo bih da pozdravim sve učesnike, a naročito da se zahvalim našoj firmi, svim učesnicima koji su učestvovali i navijačima koji su navijali tokom celih igara za nas. Tako da, kako drugo može biti nego fenomenalno, zato što smo bili prvi i to što je rekao predsjednik sindikata postaje kao neka tradicija, zato što je tako bilo i prethodnih godina. Pa ništa, prvo hteo bih se zahvalim organizatorima ovog veličanstvenog događaja. U grupnim sportovima su stvarno bili odlični kao i u pojedinačnim. Osvojili smo prvo mesto u basketu, prvo mesto u stolnom tenisu, u preferansu kao i u timskom. Osvojili smo treće mesto na teškim mukama u navlačenju konopca, ali radujem se dolasku sledeće godine, tako da sve najbolje i hvala svim učesnicima. Tako da to je kod nas možda i najbitnije, u stvari to druženje i taj team building koji smo ostvarili. Jako je važno to za firmu, firma mnogo ulaže u to i još jednom bih hteo da se zahvalim i firmi koja nas je ovde dovela. Tako da radujem se to još jednom sledeće godine ponovo da dođemo i da bude isto ovako veselo kao i ove godine. Bilo je to sve što smo vam pripremili iz Bugarske. Nadam se da ćemo vam prezentovati neku drugu destinaciju u nekom narednom periodu. Doviđenja i prijatno.